Imamo nas još jednu epizodu S9 Tech. U ovoj epizodi ću vam pokazati kako pojačati zvučnike ili slušalice na vašem telefonu. Za pojačavanje zvučnika ili slušalice treba će vam ova aplikacija, to je Speaker Boost. On ovako izgleda. Ovako. Ovo je ta aplikacija, tu piše sve o njoj nešto. Ok, pritisnite i sada uključi neku pesmu. Prvo. Evo music. Evo kad uključim neka pesma, pojačam malo ton. Evo. Sad ćemo da pojačamo ton te pesme na ovome, da se glas čuje. Vidite kako glasnije. Još kad pojačam ovaj ton, vidite kako glasnije. Evo kako je bez ovoga, bez ove aplikacije. Tako je bez aplikacije, ali sa aplikacijom kada pojačate, mnogo glasnije. Aplikacija je jako jednostavna za korištenje i samo možete tako da pojačate. Naravno sad više neću pojačam, ne trebam više pesma. Aplikacija je jako jednostavna za korištenje i besplatna je na Google Playu. Samo kucate ovako. Speaker Boost. Speaker Boost. I on ovako izgleda prvo. Uđete tu, instalirate i samo ovako pojačate i to je to i mnogo pojača ton vašeg telefona. Nadam se da sam ovim klipom pomogao. Ako ja sam, ostavite like, share i subscribe i vidimo u sljedećem klipu. Ćao!